Zdravo društvo, moje ime je Mila. Želim vam ispričati priču koja se dogodila u dalekoj prošlosti, kada sam slavila svoj 13. rođendan. Da budem iskrena, da mi se to nije dogodilo, pomislila bih da je to zaplet nekog horror filma. A sad, slušajte i gledajte do kraja. Odlučila sam da proslavim svoj 13. rođendan sa porodicom. Postavili smo veliki sto, naduvali balone i napravili slavljeničku atmosferu. Na kraju dana sva rodbina je počela da dolazi. Posle sat vremena svi gosti su došli i seli smo za sto. Proslava je trajala do ponoći. Mama je bila toliko pospana da je čak zaboravila da očisti sto. Verovatno bi se sećala celog svog života šta se je dogodilo sledeće. I zaboravila sam da vam kažem, postojao je još jedan član naše porodice, moj pas Beni. Kao i svi, on se noćima šunjao i sakrivao, a njegovo hrkanje bi čule čak i komšije. Nije mi se spavalo kada sam otišla u svoju sobu, pa sam odlučila da pročitam knjigu. Bilo je mirno i tiho, a u toj simpatičnoj atmosferi čulo se samo povremeno škripanje kostiju. U početku sam bila strpljiva prema njemu, ali ubrzo više nisam mogla da izdržim. Izašla sam u hodnik i počela vikati na Benija. Rekla sam, prestani jesti toliko. I odjednom sam ugledala Benija kako mirno spava na njegovom mestu. A onda sam se uplašila. A ako Beni spava, ko bi to mogao biti? Možda tata? Ušla sam u kuhinju, ali tamo nikoga nije bilo, a zvuk je još uvek od nekud dolazio. Moja mama je izašla u hodnik i rekla da ne jedemo noću jer se hrana neće dobro probaviti. Ali kada je videla da ne jedem ništa, pozvala je tatu. Rečeno mi je da odem u svoju sobu. Ušla sam i zatvorila vrata, ali ne u potpunosti, tako da sam mogla čuti njihov razgovor kroz zatvorena vrata. Mama je rekla tati o nečijim stopama u našem hodniku. Skoro u suzama pomislila sam, Bože, kakve tragove, čiji su to otisci stopala, odakle su? A onda se začula tutnjava i zvuk razbijenog stakla. Skočila sam u krevet i videla da je neko sivo stvorenje uletelo u moju sobu i otišlo ispod kreveta. O Bože, počela sam glasno vrištati i mama je brzo dotrčala u moju sobu s viljuškom u ruci, a tata sa sekirom. Još uvek ne mogu da razumem odakle je imao sekiru. Sva u suzama pričala sam im o nekom stvorenju ispod mog kreveta. Tata je upalio svetla i sagnuo se da vidi šta je tu. Provukao se ispod kreveta, a ja sam pomislila da je ili duh tamo, ili će nešto tek povući tatu, ali ništa se nije dogodilo. Tata je ustao i na moje iznenađenje držao je malo mače s kostima u zubima. Mama i ja smo duboko udahnule zajedno. U stvari, ispostavilo se da je ovo plišani tiranin zbog koga je cela porodica ostala budna do 1 sat posle ponoći. Ono živi sa komšijama iznad nas i došlo je kroz otvoreni prozor kada je osetilo miris mesa. To je mala priča o tome kako je malo mače postalo heroj užasa na mom rođendanu.